Pandemija COVID-a mnogi ostavila bez posla, ali za Jelenu to ne važi. Ona je slobodno vreme iskoristila da izrađuje torbe i to od drveta i pamuka. Meni je došla ideja da radim od prirodnih materijala, znači na ovim mojim torbama apsolutno nema ništa što je veštačko. Znači sve se tiče drveta i pamuka. Ovo sam ja apsolutno izmislila kako da ubacim i da prišijem, prošijem. Ovo se sve inače torbe na internetu se rade iz jednoma, što bi rekli. Ja sam došla na ideju da hoću da stavim tu drvo, da se to ručno oslika i da to mi bude napred. Svaki početak je težak, kaže Jelena, ali je upornost presudila, pa i ovo neobično umeće sa heklovkom brzo savladala. Moji prvi početci su bili sa svekrvom koja mi je pokazala te prve čvoriće kako se prave i kad sam joj donela torbu i kad je videla da sam ja celu torbu napravila, žena je bukvalno pala u nesvest jer ja te prve svoje čvoriće koje sam pravila ja sam pomagala sa obe ruke. Nisam umela da izvučem heklovku. Jelena se nada da će njene unikatne torbe pronaći put do kupaca koji prepoznaju vrednost ručnih radova od prirodnih materijala.